Dobro večer, Ćirilica. U prošloj emisiji govorio je general Blagoje Grahovac o svojoj knjizi Glasovi iz gluve sobe. On je izneo svoje viđenje posljednjih 25 godina na rušenima Jugoslavije. Ispalo je da je on jedini sa generalom Antonom Tusom 90. još bio da uđemo u NATO, da idemo na zapad, da ga niko nije razumeo i to tako je ostalo dok nije penzionisan posle NATO bombardovanja. Pre nego odgovorim na to pitanje, ja bih hteo da kažem da sam razočaran koncepcijom ove emisije i naravno urednikom koji je njega doveo samog da priča. On je rekao da neće ni sa kim da razgovara, a vi generali ste rekli da nećete s njim da razgovara. Nije tačno. Nije tačno. Ja sam rekao hoću da razgovaram s njim i treba da se razgovara teta tet iz prostog razloga da bi se došlo do istine. Kad je reč o knjizi, mene je zvao Grahovac da mi kaže da je napisao knjigu i da bi želeo da čuje moje mišljenje. Ja sam njemu rekao svoje mišljenje i to ću mišljenje izneti i sada ovde. To je jedna bolesno narcisoidna knjiga u kojoj gotovo da nema ničega tačnog i istinitog. U kojoj je izmišljeno mnogo toga, od koje kakvih susreta, dijaloga, citata, viđenja sa ovim, sa onim, mišljenja ovih i onih, a neki stavovi mislim da zaslužuju najozbiljniju osudu. On je u knjizi dosta ocrnio, da tako kažem, ljude koji više nisu živi. Pa tako, na primer, govori kako je kad mu je pokojni ministar odbrane Pavle Bulatović saopštavao odluku o penzionisanju, da mu je on održao tiradu, kako kaže, od 70 minuta. Svaki iole normalan čovek bi odmah rekao da je to nemoguće. I da mu je tada navodno rekao sledeće. Da je on najprljaviji čovek, da je potpisao nekakve planove P100 i P27, o čemu ću reći nekoliko reči, ali i da želi da mu kaže da u vojsci Jugoslavije, odnosno državne zajednice Srbija i Crna Gora, ima među generalima i pukovnicima profesionalaca i dobrih oficira, ali da preovlađuju, kako je rekao, oni koji se mogu nazvati oficirskom bagrom i srpskim fašistima. Dakle, izreći takve stvari je, ja mislim, nedovoljno samo kritikovati, nego mislim da to zaslužuje i neke ozbiljne reakcije i države i svih onih koji su učestvovali u tom odbrambenom ratu i uopšte koji čine sastav vojske. Kad je reč o tim planovima P100 i P27 za koje je on optužio pokojnog ministra Bulatovića, to apsolutno nije tačno. Plan P100 je potpisao general Veljko Kadijević. I to su sredstva koja su naplaćena iz radova vojske u Iraku i koja su, s obzirom na situaciju koja je tada već bila u Jugoslaviji, planski sklonjena van zemlje. Odnosno, nisu u zemlju nikada ni došla. Iz tih sredstava se svih tih godina finansirala vojska i po pitanju nabavke, po pitanju opremanja, po pitanju svega ostalog. To je rađeno preko SDPR-a, ljudi poput generala Nikodina Jovanovića, profesora Paligorića, generala Jovana Čekovića, najbolje znaju šta je to sve urađeno. Mislim da to sada ne treba detaljisati. Dakle, VMA, koja je u to vreme spašavala hiljade života, je bila snabdevena svim neophodnim potrebama. Danas, recimo, na VMA nedostaje gaza. Ali, evo, Grahovac je našao da to napiše, da je to neka velika lopovluk, kako kaže,
Pavla Bulatovića i drugih struktura. On neke stvari ne samo da ne iznosi tačno, nego izmišlja. Znači, on je negde načuo da je Perišić išao na neki nosač aviona. I to je tačno, ali to je bilo... NATO nosač aviona na tajne razgovore... Ma, nije tačno. To je bio nosač helikoptera i to je bilo 95. godine, a ne kako on piše 98. I išao je da se vidi tamo sa Bobetkom, načelnikom generalštaba Hrvatske. Odnosno... Po nalogu Slobodana Miloševića. Po nalogu Slobodana Miloševića, jer je bila ideja da oni mogu da sednu i da se oko tih nekih aktivnosti dogovore, da bi se to smirile tenzije i da se pokuša da se zaustavi rat. On je međutim načeo, pa je to povezao sa jednim drugim odlaskom generala Perišića u Crnu Goru i tačno je. Član Vrhovnog saveta odbrane, Milo Đukanović, kao predsednik Crne Gore, je pozvao Perišića da dođe u Crnu Goru i da bi bilo dobro da skupa sednu i razgovaraju sa Robertom Gelbardom, tadašnjim američkim izaslanikom zaduženim za ovaj prostor. Niti je Grahovac njega prebacio do tamo, niti tu ima bilo kakvog nosača aviona, bilo čega. Sastanak je održan u Vili Gorica i detalji tog razgovora su poznati u uskom krugu ljudi. Šta je iz tog susreta interesantno? I mislim da to ovako može da bude i zabavno, ali i oslikava jedno stanje koje je tada bilo. Kad je Đukanović pozvao Perišića da dođe, Perišić me je pozvao i kaže, šta misliš, šta da radimo? Ja mu kažem, zašto ne? Treba otići, porazgovarati, učiniti sve da se, ako može, nađe rešenje da bi izbjegli ono najgore. To je jesen 98. Dakle, kada je već pretnja bombardovanjem izvesna. I kažem tada Perišiću, molim te, ako te neko bude provocirao na bilo koji način, iscuri nešto, nisi bio i nemaš pojma o tome. I vratio se Perišić, prošlo jedno 15 dana, ja kod njega u kabinetu, zvoni telefon. Kaže adjutant, zove vas predsednik Milošević. Interfon uključen i kaže Milošević ovako, očito dobro raspoložen jer sedi sa Holbrukom. Je li momo, jesi ti bio skoro u Crnoj Gori? Kaže ovaj, ne. A ja mu pokazujem, ne. Aha, a jesi se video ti negde sa ovim Gelbardom? Ma ne, predsedniče, tebi se ja video s njim i tako dalje. Ma evo, sedim ovde sa Holbrukom i on mi kaže, ma šta pričaš, bio ti je Perišić u Podgorici i razgovarao sa Gelbardom. To je bilo takvo vreme. Grahovac je čuo ponešto od tih priča i na tome zasnovao čitavu knjizu. On u govori kako ga provociraju general Branko Krga, kako pričaju da je Perišić bio na tajnom sastanku s Amerikancima. Ma nema veze, ma nema veze. On to priča. Kao što kaže, recimo, bio sam sa Ojdanićem kad je došao Clark i onda je Clark rekao, ja želim da čujem šta o ovome problemu misli general Grahovac. Ja juče zvao Ojdanića. Dakle, kao da je Grahovac računao da će svi živi svedoci svega toga pomreti dok knjiga bude izašla. Nije se tako dogodilo. Znači, uopšte nema sastanka tog dolaska Clarka u decembru 1998. godine. Nikakvog sastanka, niti on bilo gde je prisustvovao. Znači, on kaže, nudio mi je Perišić da budem komandant RV-a. Nije tačno, nikad mu to nije nuđeno. On je uvek nalazio da izmakne iz nečega što je trebalo da prihvati kao odgovornost. Kada je bila odluka da svi oficiri koji su se nalazili u tadašnjoj vojsci Jugoslavije
treba da idu, da brane svoja ognjišta, on je pozvan da ide da brani svoje ognjište u Hercegovini. On je taj poziv odbio. Ko je pozvao generala Grahovca da razgovara u Minsku o preuzimanju S-300, to odbranbenog sistema koji će odbraniti Srbiju od NATO bombarde? Znači, Milošević kaže Perišiću, dogovorio sam sa Lukašenkom da će nam jedan S-300. To se događa na nekih, znači oktobar mesec 98. godine i svi znamo da je to apsolutno nemoguće. Taman i da nam da, nema načina da vi S-300 ubacite u zemlju. Ide Lilić kao predsjednik SRJ i pita ko da ide. Ja kažem, nek ide Grahovac, što on je stručnjak, pa neka ide on. I kažem Grahovcu, slušaj, ideš na dvodnevni izlet u Minsk. Naravno, od tog posla nema ništa. To da je on vodio tu neke razgovore, da je to prevara, da je on napisao neke izveštaje, dakle, ništa nije. A da li istina da je Lukašenko poslao istovremeno svog sina u Beograd na razgovore? Ne, to jedino u Grahovčevoj glavi postoji. Ja taj podatak ne znam. A bio si šef vojne službe, kako ti je promako? I čudo bi bilo da mi je promako, ali ja ga ne znam. Ali general Grahovac kaže da ste ti, general Perišić, nezahvalni, jer njegova knjiga jedina rehabilituje vas dvojicu kao jedine časne NATO oficire u vojci Jugoslavije. Pa dobro, ja sam rekao šta je on sve napisao. On kaže da ste, general Perišić, i ti jedini bili svesni opasnosti NATO bombardovanja i učinili ste sve da ubedite Miloševića da to izbegne. To je tačno. I to jesmo radili Perišić i ja, ali ne i Grahovac. Jer Grahovac nikad nije video Miloševića uživo. Video ga na televiziji. Ja kažem uživo. A ovo na televiziji je... A kad mu je rekao ono što mu je rekao u knjizi? Pa da li stvarno, evo ja pitam tebe, da li ti stvarno misliš da je on to mogao da mu kaže? Pa nije ga video uopšte. Tada kada on kaže da su bili u podzemnom skloništu i da je Ojdanić pozvao njega i doveo ga i on rekao Miloševiću to što je rekao, on uopšte nije bio tamo. Eno, živa Ojdanića, pa ga zove u emisiju, neka ti on kaže. A ima čovjek sve zapisano. Dakle, generalno, kad je reč o toj knjizi, ako se ima u vidu sve ovo što sam do sada rekao, ako tome dodamo da je recenziju i mišljenje o knjizi pisao pozorišni kritičar i kaže da je to knjiga bez koje neće moći da se piše istorija, a koji radi kao urednik kulturne rubrike u jednim podgoričkim novinama, onda hvala lepo. Onda neka oni svoju decu i svoje unuke na tim istorijskim podacima vaspitavaju. Ljudi su gladni informacija šta nam se dešavalo tokom poslednjih nekoliko decenija. I svaka priča, istinita ili lažna, nailazi na širok odjek publike. Ljudi žele da čuju šta je to bilo i zašto smo ovako prošli. To je psihološki. Nema veze šta je istina, šta nije. Pa dobro, možda postoji manjak informacija iz te oblasti, to je jedno. Drugo, naravno, ljudi koji su neposredno bili svedoci svega što se dešavalo, žele da čuju neke stvari koje možda tad nisu znali. Ali ono što je odraz naše javne scene sada jeste jedno beskrupulozno laganje i korišćenje nekih ranijih pozicija, da li u državnom aparatu ili vojnom aparatu, da bi se istakla svoja uloga i da bi se naravno pokupili novci. Ja sam generala Grahovca video nekih desetak dana nakon što je penzionisan. Dakle, on je bio u armiji sve do početka rata, tu negde 99. godine. Ja ga pitam čime se bavite sad, a on zakoluta očima i kaže, imam ofis. Kakav ofis? Kaže, moj ofis je od Atlantika do Urala. Kaže, radim na integraciji Evrope. Kad sam to čuo, onda sam vidio da imam posla sa mitomanom, sa čovjekom koji ima jednu poremećenu psihologiju. To je moj vrednostni sud, odmah da se razumemo. I ova knjiga mi nije uopšte iznenađujuća. Osnovni motiv moga dolaska u ovu emisiju je
prošlogodišnja vaša emisija sa generalom Grahovcem, gde je on na jedan beskrupulozan način govorio o generalu Ljubiši Veličkoviću. Generala Veličkovića ne može niko bolje da zna od mene, jer smo najveći deo vojničke karijere proveli zajedno. 5 godina sam bio komandant 204. avijacijskog puka, najmoćnije bazuplovne jedinice u SFRJ, i tih 5 godina on je meni bio zamenik i načelnik štaba. Načelnik štaba i ujedno zamenik. I nikoga ne može bolje od mene znati. Završio je sve naše najviše škole, završio je najvišu sovjetsku vojnu školu, Akademiju Vorašilov. Početkom oružanih pobuna u Sloveniji i Hrvatskoj, on se zatekao sa padobrancima 63. padobranske brigade na obuci u preživljavanju na Staroj planini. Dolazi do uzbune i on zajedno s padobrancima dolazi na aerodrom Plesu, na Cerklje, gde organizuje odbranu aerodroma Cerklje. Kasnije organizuje odbranu aerodroma Zemunik kod Zadra. Tu je mnogo pomogao Momčilu Perišću, koji je bio komandant artiljerijskog školskog centra u to vreme u Zadru, i izveli su na sugestiju Ljubiše jedan artiljerijski divizion iz centra na aerodrom Zemunik, sa kojim su mogli da gađaju svaku kuću u Zadru. I oni su tako i uspeli da zadrže te elemente proustaške u Zadru, da ne napadaju vojne objekte, i nisu napadani dalje od kad su razmislili taj divizion. Kad mi je god bilo teško, ja sam zvao, pošto je on bio komandant vazduhoplovstva, a komandant korpusa moga, Slovenac, je bio smenjen, ja sam postao komandant, da mi nešto se pomogne, ja sam tražio da mi dođe Veličković. I dolazio je i uvek mi pomagao. Za vreme NATO agresije, šta mi je teško palo u toj emisiji prošlogodišnjoj sa njim? On je generala Veličkovića optužio da je on maltene kriv za vazdušnu agresiju NATO pakta na državnu zajednicu Srbije i Crne Gore, da se zvala, ili Saveznu Republiku. Iza general Grahovac kaže da general Veličković nije hteo da primi NATO posmatrače u vazduhoplovstvo i rekao, dok sam ja tu, nijedan NATO oficir neće ući u komandu. On je rekao, oni u komandu, ja iz komande. Tako je rekao, i to je održao reč. Da je bio u pravu, govore pogodci krstarići raketa na komandi vazduhoplovstva i na generalštabu Vojske Jugoslavije. Tačno onda da su oni dolazili i da su pregovarali i boravili, tu su krstareće rakete u prvim udarima 24. Nekoliko meseci pre NATO bombardovanja, generali Wesley Clark, Schrott i ostali koji će nas bombardovati su bili u komandama naše vojske i dogovarali se da spreče NATO bombardovanje. Bili su samo u generalštabu, nigde više. Schrott i Clark nigde van generalštaba nisu bili. Jednom prilikom je dolazila jedna američka delegacija na čijem čelu je bio jedan američki političar, mislim se zvao Bartolomiju. I prisustvovao sam pregovorima, na čelu naše ekipe je bio general Panić i on je nama rekao, vi imate ćutite, ja ću da pričam. Nisu to pregovore, to su ultimativni zahtevi na koje je general Panić stvarno muški odgovorio. I sad gledajte, general Grahovac pogibio generala Veličkovića, koji je dao život na braniku otažbine u prvim redovima, a malo je generala, on je mogao da se zabije u rupu i da bude u rupi, da ne izlazi nigde. Kaže da je to greška, to. On piše da je on upalio avion, upalio radare i da je sam prizvao Tomahawk koji ga je pogodio. Marić, ako je Veličković pogrešio što je to uradio, onda ne bi trebao da poleti ni jedan avion, jer su piloti lovačke avijacije u agresiji NATO pakta bili u gorem položaju nego piloti Kraljevine Jugoslavije 6. puka 1941. godine, 6. aprila. U težem su položaju ovi piloti bili. I oni su svi poletali maltene u smrt. Neke letove izvršio i general Veličković. Ja sam kao načelnik štaba 5. vazduhoplovnog korpusa u Zagrebu, kom je Slovenac bio komandant, dobio, ne bih govorio ime čoveka, iz generalštaba, predlog da kako mogu da se uzmu ti kraguji na Brniku. To je bilo vlasništvo slovenačke vlade? Ne, ne, to je bilo vlasništvo. Inako, avioni su dati na upotrebu teritorijalne odbrane Slovenije. Taj mi je čovjek rekao, znaš, ako dođe do nečega, to je bio početak maja, mogu svašta da nam napraviti. Vi ste se bojali da će Slovenci danas bombarduju s tim kragujima koje je uzela njihova teritorijalna odbrana?
Nama je rečeno da se presvučemo u letačke kombinezone, da zadužimo škorpione i tada smo videli tih pet kolega iz Podgorice i znali smo da se nešto dešava. I tada mi je u avionu podeljen plan aerodroma Brnik. Opet gledaj, ne znamo gde ćemo sleteti, sleteli smo u Cerklje. U Cerklju bio je general Bajić, ušli smo u tu prostoriju za pripreme, gde su bili svi ti koji učestvuju u akciji. Gde su nam rekli da mi kao piloti od mesta spuštanja da imamo, trebamo u roku od 12 minuta da poletimo, zadnji avion da poleti. Da li je general Grahovac šetao po pisti ispred Kreguja? Ja ne mogu sjetiti uopšte da li je on bio sad u helikopteru. Mislim da ne ispadne bio ili nije bio. A da je izašao, sigurno nije. Znači, on nije izašao na aerodrom Brnik. Znači, bio je u helikopteru u vazduhu. Ako je bio. Ne, on je sletel i on je bio s nama u osmici. A da li je bio ili ne, ja se ne sjećam. Ali niko nije sem pilota izašao iz te osmice. Znači, on nije stupio na tlo aerodroma. Ne, sigurno. Znači, samo su piloti istečali. Samo da još upomeš. Šta ste vi uradili? Tada je ekipa jedna pripremila ovo što kaže da su piloti, da su avioni poletili za minus 50 sekundi, već koliko... 46 sekundi. Oni rekli da su poletili za 46 sekundi. Da li je to tehnički moguće? Evo, znači, general Bajić je pilot. Znači, 12 aviona da stoje na pisti radi bezbednosti i rastojanja, znači, već da je sve spremno, ne mogu da poletaju to vreme. Mi smo samo seli, startovali i jedan po jedan. Izlazili na pistu i poletali. Ja sam kao naj... Da li je taj proces trajao 46 sekundi, kao što kaže general Bajić? Jer znam da su rekli kao bravo momci, da smo mi samo konstatovali, da smo samo konstatovali u smislu, ako neko hoće da puca na tebe, dobro, nismo ni za devet. Oni su vas mogli da bombarduju. Oni su, avion Kraguj nosi isto koji Galeb, znači naš borben avion. Znači on je imao 7-7 italijeze stacionarne, u svaku po 650 metaka mogao da nosi. Mogao je da nosi dve bombe od 50 kila ili napalm bombe od 150 kila ili dve hvarovke, što isto može da nosi Galeb, ili sačaste lansere, isto što može da nosi. Oni su bili tako obučeni i kod njih prosečan pilot u teritorijalnoj odbrani imao preko 35 sati godišnje. Poznavali su izvrsnu teren, znači svoje ono, tako da su mogli u vrlo lošim meto uslovima da dođu do naših. I ja smatram da je vojnički taj zadatak odlično. E sad što neko sve prepisuje, malo te ne, da je dobro nije rečeno da je svih 12 aviona sam preletao. I s obzirom da znam na njegov životni put od vojnog savjetnika Mila Đukanovića, pa preko vojnog savjetnika Svete Marovića, pa vojnog savjetnika ovog Krivokapića. Dakle, gde god je bio vojni savjetnik, oni su ga poterali. Dakle, to je neverovatno. I sad takav čovek sebi uzima za pravo da deli lekcije nekom drugom. Onda je na kraju od Srbina postao Crnogorac, da bi sad postao Crnogorca ponovo postao Srbin. Što je strašno. Za jednog generala, ja to mogu da razumijem kod političara, ali kod oficira ne mogu da razumijem. Kod generala. Dobro, možda i on ima političkih ambicija sada. Govori se da je ova knjiga kandidatura za predsjednika Crne Gore. Viš kako je dobro informisan. Pomoći će se braća Crnogorci. Ali, Lazo, ti si jedan od junaka knjige generala Grahovca, jer on u knjizi demantuje tvoju priču da si na aerodromu Batajnici, pošto si napravio intervju sa generalom Veljkom Kadijevićem, koji je trebalo da bude uvod u državni udar koji bi spasio Jugoslaviju, sreo generala Grahovca i generala Tusa, koji su se krenuli u Ameriku da pitaju Amerikance da se Amerikanci slože sa prozapadnim državnim udarom koji će spasiti Jugoslaviju. To tvrdi general Grahovca. Ne, to si ti rekao, a on tvrdi da to nije istina. Ne, evo šta je istina, evo, jako dobro, evo general Bajić je tu, on nas je dočekao to jutro kad smo mi sa Jakom iz Beograda, Jako je bio Tus, Grahovac i admiral Božo Grubišić. Brove. Ne, ne, Grubišić je išao na odmor u Split. Dakle, 4. decembar 1990. godine, ja sam imao intervju s Kadijevićem i ja sad, pošto nije bilo jata tog dana avion, idem vojnim avionom Jakom sa Batajnice za Pleso, za Zagreb. I imam intervju. I sad tu smo je pita, a šta je rekao savezni? Jer oni su Kadijevića nazivali savezni. Šta je rekao savezni? Rekao, generale, čitat ćete u ponedljaku na ovom listu danas. U broju danas ćete čitati. A rekao, a gde vi idete? Kada mi idemo u posetu, uzvratnu posetu komandantu američkog ratnog zrakoplovstva, generalu Lari Velču, pošto on bio godinu dana pre toga u Jugoslaviji, idemo u uzvratnu posetu i u delegaciji je bio Tus i bio je Grahovac, ne znam ko je još dalje. Idete kod Lari Velča, kaže on, da, idemo to, rekao, samo uobičajno ono, vazduhoplovstvo sa vazduhoplovstvo, kaže, ne, ima jedna druga još, kaže, poruka od Kadijevića. I posle mi je Kadijević rekao u augustu
1991. godine, kad je već ono krenula tarapana u Jugoslaviji, kaže, poslao sam Tusa i Grahovca da ispitam Amerikance šta ako bi Jugoslovenska narodna armija izvršila vojni puč. Ne prozapadno, vojni puč, jednostavno, da se spreči raspad Jugoslavije. I kaže, koja je bila povratna, kaže, Tus je izvršio zadatak. To im je saopštio i vratio se, a povratna informacija od Amerikanaca je bila, nemaju komentara. Ne zaboravimo, Baker je prvih 4-5 dana početka rata u Jugoslaviji davao nama vremena da sredimo situaciju unutar Jugoslavije, ali mi to nismo znali da uradimo. U knjizi generala Grahovca piše da su oni, general Tus, išli u Ameriku da dogovore projekat Super Galeba, gde su Amerikanci bili spremni da ulože 4 milijarde dolara samo da se ne ratuje i da se ne rastura Jugoslavija. Mi smo imali avion Super Galeb G4 koji je tad već bio operativan, radio, i Amerikanci su u jednom trenutku bili zainteresovani da kupe taj avion za svoj školsko borbeni avion. 900 aviona da kupe. Ma de, 900 aviona, ne možemo mi da napravimo. On možda radili i oni i mi. Međutim, oni su hteli avion samo zmaj aviona. Znači ništa drugo. Elektronika, motori, njihovi. Sad, da li je to moglo biti? To je već kraj, to je kraj 90. gotovo je, tu više nema program nadzvučnog aviona kojeg smo mi trebali da radimo u ENA i već propao. Dakle, zemlja se već počela da raspada i sad će Amerikanci naručivati u Jugoslaviji 900 aviona. To su ludori. Jeste bilo razgovora oko toga, ali godinu, dve ranije su bili razgovori kad je još zemlja bila, kad je vojna industrija radila. 90. krajem 90. To je samo bilo pitanje vremena kad će se zapucati. Ima još jedan interesantan prilog za biografiju njegovu. Službe. Dakle, u knjizi su službe vrlo često pominjane, a da ništa nije rečeno, niti ga je voditelj koji je s njim razgovarao pitao šta je to loše što su službe uradile. Ali on je čovjek bio opsednut službom. On je video službu u svom stanu, on je video službu u svim kabinetima, sve se prisluškivalo, on je išao namerno da govori baš tamo gde se sluša, on je sve znao. Da stigne do Miloševića šta on misli. A možda je najupečatljiviji sledeći primer. Pre par godina on je bio na jednoj intervenciji, operaciji oka na Vojno-medicinskoj akademiji, i bio je smešten u apartmanu na očnoj klinici i došao je jedan prijatelj sa tadašnjim šefom službe da ga obiđu. Završili su posetu i njegov prijatelj kaže, videli ti čoveče da je on pola apartmana raskopao tražeći žice. Prema tome... Šta je tražio? Žice? Žice. Prema tome, mislim da je svaki dalji komentar o njemu i knjizi suviš. Zar on ne zna za bežično prisluškivanje? Ali generalno, on u knjizi kaže da samo pozove telefonom i kaže Sokole dolazi, a general Perišić i ti krećete ka njemu. Pa ne, on je bio načelnik generalštaba, a Perišić je bio adjutant njegov. Tako ispada. Kao Sokol. Pa ne, kad kaže Sokole dolazi, ti kreneš. Ne, ali i taj deo tako napisan je jedna podvala. Znači, njemu dolaze pokojni Žugić i Roćen, za koga on konstantno tvrdi da je šef... To su savjetnici Mila Đukanović. Tako je, ali za koga on stalno priča da je šef ispostave KGB-a za Crnu Goru. Dolaze kod njega jer je očigledno Grahovac već krajem tih 90. godina pravio odstupnicu da kad ode iz armije da bude u Crnoj Gori. I on je bukvalno 10 dana posle penzionisanja postao savjetnik od Mila Đukanovića. Šta je on sve meni ispričao o Milu Đukanoviću, to bi bio roman, kakva knjiga. Pa je bio kod Svete, pa je bio kod ovoga, pa je bio kod onoga i na kraju, evo ga sad je opet u nekom opozicionom bloku, zato i mislim da mu je to kandidatura. Ali šta on time hoće da kaže? Da su oni došli, pa pozvali Sokola jednog, pa pozvali Sokola drugog i oni nama otvorili oči kakva je situacija, da je situacija teška i da bi dobro bilo da se razgovara s nekim. Od Amerikanaca. Da, da. Kao oni bolje to znaju od nas. Dakle, nema veze. Ali on je čovek uzeo da sve što može iskoristi i očito u knjizi ima puno detalja
iz naših razgovora posle penzionisanja kad smo pili kafu zajedno. Pa mu ja ispričam neku stvar i vidim je sad u knjizi, ali nije dobro upamtio. Vi ste bolje od njega znali šta treba raditi i kako sprečiti NATO bombardu. Iako... Pa naravno. General Perišić i ti niste napisali knjiga o tome. Neko kome ste uz kafu to pričali će to napisati. Pa evo, evo pišu. Pita ti Bajića da li ga je Grahovac skoro u kukuruze po sletanju sa Bigom. On kaže, izvini, on kaže to. Tamo da je otišao, prihvatio poziv Mila Đukanovića da bude njegov savjetnik iz tri razloga. Prvo, da Crnu Goru odvoji od Miloševića, jer je on u Miloševiću video najveće zlo ovog sveta. Drugo, da Crnu Goru vodi ka Evropi, evropskim putem. I treće, da u Crnoj Gori se bori protiv ruske mitomanije da bi se ona od toga očistila. Interesantno. A u knjizi piše i da je Srbija okupirana od crnogorske mafije. Samo malo. Ali ne kaže da je ušao tamo da se bori protiv kriminala, a na drugoj strani citira Momira Bulatovića i kaže, on je lepo rekao, da je kriminal državni projekat Crne Gore. Dakle, kad šta odgovara, tako to i ide. Da li je neko od vas, oficira 90. godine, posle rušenja Berlinskog zida, shvatao epohalni značaj događaja u Evropi i šta nam je budućnost? Ko je to shvatio, on je sad u Evropskoj uniji, Evropa i NATO. Službe su tada, znači i pre 90. godina, raspolagale dobrim podacima o tome šta se i kako valja prema nama. Kad je održan jedan kongres sociologa u Uppsali, 76. u Švedskoj, kad je na kome je Bžežinski održao govor, koji je bukvalno saopštio šta će se događati. Znači, status quo u prvoj fazi dok Tito bude živ. Ne dirati ni Rusiju, ni Jugoslaviju. A u međuvremenu razvijati nacionalizme. Razvijati potrošački mentalitet. Razvijati zapadne, propagirati zapadne vrednosti i tako dalje. Ima tu neki 5-6 pitanja koje je on postavio. I to se po koncu gotovo dešavalo. Državno rukovodstvo je bilo upoznato sa tom informacijom. Ali, nažalost, Jugoslavija je otišla upravo tim putem. Politika... Znači, 76. je već bilo napisano šta će se dogoditi. Dobro, taj govor Bžežinskog u Uppsali se proučavao i u državnom i političkom rukovodstvu i u armijskom rukovodstvu. Svi su to znali. Mislim, ali od 76. do 90. prošlo je dosta vremena da se moglo nešto uraditi. Jeste, ali među vremenu jačali nacionalizam. Ali ti ne možeš Srbiji. Da on nije grobar Jugoslavije i da je on u tom govoru samo sugerisao šta će se desiti ako Jugoslavija ne bude ušla u nužne reforme kao druge zemlje posle rušenja. Dobro, nije baš on sugerisao šta će se desiti. On je rekao šta treba raditi da bi se dočekao Dande. Dande je bio... Nisi ti mogu od oficira da tražiš tu vrstu političke prognoze za dugo godine unapred, niti da oni vrše reforme. Nije to stvar armije. Ne može armija da uđe u politički sistem. Onog časa kada je armija na prostoru Jugoslavije ušla u politički sistem, dok časa je kraj. To nema ni politike, a nema ni vojčke više. To je trebalo da radi predsjedništvo Jugoslavije. Nikodim Jovanović, direktor SDPR-a, moćne firme koja je godišnje obrtala 2-3 milijarde dolara, je u svojoj potresnoj knjizi koja se prodavala po buvljacima, jer ga je Milošević posle dolaska na vlast uhapsio kao kriminalca i hteo da mu organizuje proces kao nepoverljivom čoveku, napisao jednu rečenicu od koje sam se ja sledio. On je doslovno rekao: očekivali ste 90. 91. da vojska učini nešto i spase Jugoslaviju.
Zna se ko ide u vojne akademije. Onaj ko nema para, ko ne može da upiše civilne fakultete. Uglavnom, da. Kad su najpametniji Srbi, Hrvati i Slovenci pozvali narod u izgibeniju rata i propasti, očekivati od vojske da to spase je bilo potpuno nerealno. Nikodim Jovanović je, znači, evo ja sam malo čas spomenuo i taj P100 i taj P27, znači kada je Nikodim kao direktor te firme, kada su nudili opciju da se nabavi S-300, dakle, par godina pre nego se ovo sve zakuvalo. Ali politika to nije želela. To što se tiče taj P100 je opet razlog bio da ga uhapse s tim što... S tom mistifikacijom S-300, ti si dobro rekao, čak i da si i mogao da ga kupiš. Ne, tada nije moglo. Da, to nije stvar koju ti možeš u jednom kamionu da preneseš. Trebaju železničke kompozicije da se to prenese. Treba 30 železničke kompozicije. Mi smo imali samo godinu do godinu i nekoliko meseci praznog prostora da nismo bili pod vojnim sankcijama. Znači, nakon Daytona, 95. imali smo do negde sredine 97. da nije bilo vojnih sankcija. Ne, Lazo, ali ovo je vreme pre 90. godine. To je drugo. Kad su oni nudili, kad je taj novac već bio napolje i kad su oni nudili da može to da se nabavi, i tad je realno moglo da se nabavi. Kako da kupiš od Rusa S-300 ako zvanični Beograd podržava Zjuganova kontra Jelcina? Pa dobro. To nema šanse. Ne, ali dolazimo opet na polje politike. Dakle, vojska tu nije mogla ništa da uradi sama, politika je odlučivala. Prvi pokušaj gde je vojska htjela nešto da kaže u procesu raspada Jugoslavije, autor tog pokušaja je general Bajić. Čuveno pismo pripadnika 5. vazdušnog korpusa predsjedništvu Jugoslavije, dok čega je pozvan na raport kod Kadijevića i morao da ostavi pištolj. Kad je doneta odluka da se od sa političkog vrha da se Slovenija može, da se povuče i ona iz Slovenije 91. onda je traženo od mene iz komande vazduhoplovstva da se obiđu jedinice, da se čuje stav pripadnika korpusa i da se pošalje izveštaj u komandu. Svi smo došli do jednog zaključka da Jugoslavije više nema. Ako se Slovenija napusti, da Jugoslavije više nema. I šta da radimo? Mi smo rešili da pošaljemo izveštaj, ali da napišemo pismo pripadnika korpusa predsjedništvu, Skupštini Saveznoj i svim skupštinama republičkim, gde nema da je Jugoslavije više ne. Ne, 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 nego da će napuštanje Slovenije dovesti do raspada Jugoslavije. To je bilo siže pisma. Od kada je pobedio HDZ u Hrvatskoj, ja nisam spavao u jednom danu sve to vreme više od 4 sata. Tako u kojem sam stanju bio. Ja sam došao u Zemun, javio se u komandu, kaže Jurjević, idemo kod Saveza. I ja mislim sad zovu me da mi pohvale. Zbog pisma. I dolazimo, mi ulazimo kod sekretara tamo, ja radim torbu, onu beležnicu imam, pištolj to, skinite, ja skinem. I ulazimo unutra. Znači, razoružalite. Razoružam. Sedamo, ja i Jurjević s jedne strane stola, s druge strane sedaju Kadijević i Adžić. Šta vi to radite, on, meni Kadijević? Ja mu kažem ovo što sam sad i vama rekao. Kaže on, jel znate vi šta je to? Rekao, šta? To je pokušaj puča afričkog tipa, ovim rečima mi kaže. Ja rekao, ja ne vidim tu nikakav puč, druže general. Pazi, tad je general, tad nije bio general, bio je pukovnik. Zato se ide pred streljački stroj. Druže general, ja sam vojnik. Ako treba, streljanje je streljanje. Ko se opredelio za vojnički poziv, ne da se ponaša kao Blagoje Grahovac. Zato su ga poslali na Kikaša gore. I on meni održi litanije da ja moram idem i da ližem sve ono što sam pljuo po jedinicama, ja i moji pomoćnici. On meni neku teoriju domina počela priča, ovo ono, kad je počela oružana pobuna u Sloveniji. Došao jedan večer mi je Jurjević saopštio usmeno naređenje, kaže svim raspoloživim snagama maksimalnim naprezanjem dejstvovati po objektima TO Slovenije. I sad ja prvo, to je za mene direktiva, to je takav nivo. On mora ipak da mi kaže, bitni objekti su ti po kojima treba ispoljiti da isto. Šta je trebao da bombardujete u Ljubljani? Pa, reći vam ja šta je. Trebalo. Sad treba to da kaže pa da posle juri neko njeg. I ja sam to pripremio. Imao sam 120 borbenih aviona na raspolaganju, ja sam sa 100 aviona
napravio plan i mi smo sutra dan, negde oko 9 sati, nešto posle 9, počeli sa dejstvima. Kaže on, prekidaj sve, došlo je do primirja, ide se na političko rešenje. I ja kao i svaki vojnički, da ne kažem ko, razumem druže general i naredim to, da se prekine. I vi znate šta je posle se dešavalo i kako se dešavalo. Kreni, stani, pa to je i dolazi, ja sam prešao u Bihać, opet pod dramatičnim okolnostima sa komandom korpusa, jer smo bili opkoljeni na plesu posle spuštanja Boeinga, dolazi Acin kolega Tumanov Simeon i u posetu tamo jedinicama i ja priredim za njih večeru u oči polaska njihovo za Beograd i pričam ovo što sam sad vama rekao o tom prekidanju dejstava. Kada ti ne znaš da mi imamo snimljen presretnut razgovor između Cimermana, to je američki ambasador, i ovoga, kako se zvao, ministar inostranih poslova, Rupel. Gde Rupel, plačućim glasom, Cimermanu kaže, mi, ako ne zaustavite ludo letalstvo, tako je rekao, ludo vazduhoplovstvo, mi moramo bežati ili se predati. A ja opet znam da Kadijević nije mogao sam doneti odluku. Jer Bora Jović kao predsjednik predsjedništva nije mogao na proslavu svoje škole, a da ne pita Miloševića. Prema tome, zna se koga je pitao Kadijević i stiglo je to naređenje da se prekinu dejstva i opet... I tako je politika... Da je nastavljeno, taj bi problem bio rešen. I bilo bi sve drugačije, Hrvatsko bi se smirilo, a onda ni Hrvatska ne bi počela ono što je počela. Ali politika... A generale, vi ste izašli u javnost u direktnom televizijskom prenosu sa Zagrebačkog aerodruma kad ste zarobili avion pun oružja koji je hrvatski emigrant Anton Kikaš kupio od neke južnoafričke švercerske mafije i taj uganski avion je trebalo da sleti na Zagrebački aerodrom Ples. Ja sam jedno večer dobio iz komande vazduhoplovstva obaveštenje obaveštenim podacima, došlo se do saznanja da će jedan švercovanje oružja s jednim avionom biti, ali ne na Pleso, nego na Brnik. U slugu Ljubljanu, njihova aerodroma. A teret je bio deklarisan kao rezervni delovi za traktore. Valjda ja. I nisu bili obaveštajni podaci, nego su bili kontraobaveštajni podaci. Pa dobro, to je tvoja služba odradila. Opet, isto kao što je bio slučaj sa uzimanjem aviona. Ovih dana Anton Kikaš je dao intervju za hrvatske novine, da ovo nije Hrvatska za koju se on borio i žrtvovao, da je avion pun oružja trebao da sleti obalom Jadrana preko Trsta na aerodrom Brnik u Ljubljani i da ste vi njega navukli da sleti u Zagreb i da ste ga uhvatili u klopku, a onda ste ga prebili i polomili mu kosti. Nisu oni njega navukli, oni su njega prisilili da sleti. Uleteli su presretači iz Pule. Ja sam izišao na stajanku. U jednom momentu, 30. august je čini mi se bio, ono već početak jeseni, hladno jutro, ona sumaglica prizemna, onako, pojavljuje se avion ogromnih razmjera, sledeći na aerodrom, lovci pored njega su bili, prebrisaše, avion sleti, iziđe onaj follow me pred njega, dovede na stajanku. Mi smo imali, ja sam dobio od komande 5. vojne oblasti, 2 tenka i 4 oklopna transportera. Ivo i Ničići tu bio opkoliše odmah avion, otvori se kabina, dali smo znak da se zaustave. Bio je samo pilot i Kikaš u avionu. Ne, ne, bila je posada. Bila je 4-5 crnaca unutra i otvaraju se vrata, vidim crnići izlaze, pojavio se, ali za njih vidim belca jednog. Rekao, toga mi dajte. Vidio, ovo je naša baraba. I mi pogledamo stvarno, Anton Kikaš piše kakanj. I onda smo ga odveli, dao sam policiji da ga odvede. Ali bio je pre toga incident. Ko je hteo da dođe prvi do aviona? Pasošu se vide pečat i vidi se pečat od 90. godine Dubrovnik, Dubrovačkog aerodroma, tamo Carin. Majo, ko je išao autom prvi do aviona? Pokušao. Da li je istina da je vaša služba, koja je tad bila moćna služba moćne zemlje, moćne armije, uspela preko svog čoveka Pere Opačića da Kikaš u Južnoj Africi proda to oružje, uzme pare, a onda javi vama da sačekate taj avion, onda ste uzeli i oružje i Kikaša i sve.
to su provokacije ljudi tipa Milomira Marića. Znači, to... Borca za istinu, Don Kihota istine na ruševinama Jugoslavije. Mariću, ovako je bilo. Dozvoli, Lazo. I to su, naravno, podvale koje ti stalno pokušavaš da radiš. Kako se došlo do tog podatka? Vojnik koji je bio kurir kod jednog od prethodnih komandanata RVA je otišao posle odsluženja vojnog roka da živi u Južnoafričkoj republici. I tamo naišao na Kikaša i uspeo da uđe nekako u taj kanal i da sazna da ovaj treba da tovari avion u kome je bilo, ne znam, 800 i nešto pušaka, minsko-eksplozivnih sredstava, bombi i tako dalje i tako dalje. I da to treba da leti za Hrvatsku. On je to obavestio i to je dobila služba i dobio je Jurjević, komandant. Kad je avion poletao, naši su napravili grešku, piloti. I prerano su se podigli gore, ovaj se okrenuo i vratio se. I trebalo je da prođe nekih 20 dana, da on ponovo javi, e, sad će poleteti, i onda je Jurjević rekao, ok, podaci meni, ja ću organizovati kad će poleteti i kako ćemo ga spustiti. I onda je Baja to odradio i sveo ga na zemlju. I naravno, doveli smo ga ovde, razgovarali s njim. To da ga je neko pretuko, to je laž. Znači, jesam, i ja sam bio jedan od tih koji su razgovarali. Šta je tebi Kikaš rekao? Ma nema čovjek pojma. On se slučajno našao u tom avionu. Žalio se da ga je njegova matična država izdala, a inače tovar je kupljen, to su one puške R4, kupljene od firme Denel, južnoafričke firme Denel. Ma nema veze, kakav pera opačić. Da, nije niko platio iz Jugoslavije, nikakva služba. Plaćene su parama hrvatske dijaspore. To je njegova donacija Hrvatskoj bila. Hrvatska dijaspora iz Kanade je to finansirala, a avion Kikaš, mi ga zovem, Boeing 707 Cargo je bio Uganda Airways. Oni su ga iznajmili za tu misiju i s obzirom da je švercu oružje, mi smo ga zaplenili po međunarodnom pravu. Sve što šverca, to je naš. Prvo smo imali jedan dramatičan slučaj kad smo spustili avion, posle jedno pola sata počelo kolenjavanje aerodroma. Pleso i ne znam ko je bio tamo znao. Tu me je poslao Zenge da vam otmavio. Između autoputa i aerodroma su počeli da idu s kamionima i da iskaču iz kamiona i trče prema ogradi aerodroma. I ja sam gledao tamo, bilo je ranije pucnjeva među vremenu. Tu je bila i Praga, to je jedan protivavionski top koji smo koristili u obezbeđenju aerodroma i vojnik kaže meni, drug pukovnik, ja shvatim da je Albanac, da ga upozori. Ajde, upozori ga. I on, ispali jedan rafal, vazduh, blablabla. Tamo se ništa dalje ne događa i nastavlja i dalje da izlaze. Odjednom ja čujem ponovo rafal, ali u istom mah vidim prvo bljesak svetlosti i zatim dim, prvi kamion, pogođen, direktno. Kad je nastala bežanija od aerodroma prema putu, a put je na nekom nasipu. Znači, Albanac ih je gađao. Ja rekao, evo ti 10 dana ospal, kad ćeš iskoristiti? Ja ne znam. I onda sam ja, kad sam vidio da se oni udaljavaju od aerodroma, otišao da vidim gde su odveli Kikaš. I odveli ga tamo, ja kažem, ste ga pretresli, kaže, nismo. Pa ljudi, moja prva radnja koja treba kad se neko uhapsi je da se pretrese. I počeo je da vadi stvari. Imao je negde ekvivalent $20,000 otprilike novčanica u gotovini. I u jednoj kesti, izvada se jedna kesta, ono, đavolji gdje koži. I ovi kažu, droga možda je. Mi otvorili smo, ako otvorite da vidimo šta je, on izvada, kad zlatni lanac. I pitam ja, šta je ovo? Kaže, to mi je za curu u Torontu, tako je rekao. Ja sam molio tada Acu Vasiljevića, Acu, nemoj da ga menjate dok ne daje izjavu, jedan dan bar suđenja da bude, da je Stipe Mesić potpisao ugovor o kupovini oružja kao predsjednik predsjedništva. Išao je u grad, činim se, i tamo je potpisao to. To smo od tog Kikaša saznali. Smete li da govorite nešto o onome što je u medijima prvi pisao Miroslav Lazanski, da je JNA bombardovala Banske dvore u Zagrebu, kad su se na večeri našli Franjo Tuđman, predsjednik predsjedništva SFRJ Stipe Mesić i predsjednik Savezne vlade
Ante Marković. Mariću, nemoj da insinuiraš. Znači, nisam ja pisao tako i prvo nije bila večera, nego bio ručak, nego opisujući bombardovanje Banskih dvora, odnosno šta se desilo u Banskim dvorima, ja sam citirao britanskog vojnog izaslanika tih godina u Zagrebu, 1991. 1992. koji mi je rekao, po onome što on vidio na televiziji, to je inscenacija. To je neko iznutra postoje. Da bi, posle toliko godina, zaista saznao da se stvarno desilo gađanje Banskih dvora. To je bio jedan slučaj nediscipline. Da. Da je odmetnuti oficiri je nas su htjeli da reše... I nije bio prisutan Grahovac da kaže da se ne sme bombardovati ništa van naše zemlje, kao što u knjizi piše Petrovac. I ta dva pilota što su bombardovali, jedan bio Srbin i jedan Hrvat. Je li tako, Bajo? Da li su to odmetnuti piloti koji su na svoju ruku htjeli da reše jugoslovensku ratnu dramu? Ne. To su oni koji su bili podrška Miki Šprajsu. Ti piloti su sada, ako se ne varam, u sazivu u ove skupštine poslanici. General Bajić se jedini ne izjašnjava. Ja sam vama, gospodin Marko, rekao... Kad jednog dana Bajić napiše memoare, to će... Amerikanci kažu zašto su gađali privatnu rezidenciju predsjednika Jugoslavije, bez obzira kakav je bio, on je institucija za mene bio, predsjednik države institucija. Gađati privatnu rezidenciju, to je za mene veći zločin, nego gađati službene prostorije nečije koje služe, zna se u koje svrhe, ili kad su gađali Gaddafije i šator njegovi ili u Tripoli i ubili mu ćerku. Kad oni kažu šta je to, i mi ćemo da kažemo... Bajo, ono što je dozvoljeno Amerikancima nije nama. To je mala razlika. Promenit će se ta vremena. Mala razlika. U to... Mi sanjamo da će kad tad istina pobediti, kad tad da će Amerika propasti kao i sve velike imperije u istoriji. To ovo dole u parovima sanjate. I da nam nema spasa bez trećeg svjetskog rata. Da li je ta ludačka priča prevladala bila u našim glavama? Ako je već tako mislila većina samozvanih najpametnijih Srba, da li ste vi u vojsci tako razmišljali? Ne, recimo u to vreme je u javnom mnjenju bilo jako rasprostranjeno ako nas budu napali sa zapada, Rusi će krenuti i to će biti početak trećeg svjetskog rata. Dakle, mi smo bili, naše su procene bile zaista precizne da se Rusi neće pomeriti. I nisu se pomerili. A da može da nam rade šta hoće. I nisu se pomerili i nisu ništa učinili naprotiv. I rezolucije neke su prolazile u Ujedinjenim nacijama, a da Rusi nisu stavili veto. Prema tome... Aco, to je 99. Pa Jelcin, dobro. Jelcin u Kremlju. A dobro. I celo proameričko okruženje oko njega. Od Kozirive pa nadalje. Ja se sećam 95. godine, dakle, na par dana pred početak Oluje. Kozirjev, kao tadašnji ministar inostranih poslova Rusije, je bio u Beogradu. I Milošević mu priređuje večeru u Dobanovcima. I na toj večeri, pored, ne znam, nekoliko iz Kozirjeve pratnje, Perišić i ja. I pošto sam ja umeo često kod Miloševića da upozoravam desit će nam se ovo ili desit će nam se ono ako ne promenimo, ako ne smanjimo upotrebu sile i tako dalje, onda on kaže, e vidiš, pozvao sam te večeras ovde da čuješ, ne od mene, nego od Kozirjeva, obećanje koje je on dobio, neće Tuđman pipnuti Krajinu. Ono sutra krenu Krajina. A govorio se da je to bio dogovorni rat, da su Milošević i Tuđman praktično telefonom dogovarali intervenciju u Krajini, a da je Milošević poslao generala Perišića na sastanak sa Jankom Bobetkom, načelnikom generalštaba Hrvatske, da kažu da vojska Jugoslavije i vojska Republike Srpske neće intervenisati, da oni slobodno mogu da krenu u Oluju. Ma to nije tačno. Taman posla. Ali recimo, da su se dogovarale određene operacije i njihov obim između čelnika Republike Srpske i čelnika Hrvatske, jesu. Znači, imao si situaciju da ovde dođu
predstavnici Republike Srpske, samo bez Mladića, jer i Mladić nije odgovarao, znači dođe Karadžić, dođe Krajišnik i dođe Šarinić, šef kabineta Tuđmana, stave karte na sto i kažu, vi ćete ovde, mi ćemo ovde, pustit ćemo vas ovde, ali nam treba ovaj koridor da imamo za Republiku Srpsku. Ovde ćemo se mi skloniti, a Mladića ćemo poslati na drugi kraj da ne bude prisutan dok vi to završite. Znači, bilo je takvih dogovora. Kao što su sa Bihaća, kad je Mladić ušao, pozvali su ga na Srebrenicu, Žepču i gdje je i završio neslavno svoju. Dakle, to su oni direktno dogovarali i to nije, ne može se Srbija i Milošević kriviti da je on o tome odlučivao. Ne. Jer ja znam konkretno. Samo i činjenica isto su na dan kad je krenula Oluja, to već, to je prvi dan, nijedan prozor na generalštabu nije bio osvetljen, nijedan prozor na ovoj palati sad Srbija, palata bivša federacija, na Novom Beogradu nije bio osvetljen. Pa koristilo se ratno svetlo, što vi ne možete sa ulice da vidite. U podrumu su bili. Čak je u 23. minutu objavljena vest o protjerivanju 200.000 ljudi u Oluji, a glavne vesti su bili kako se narod zabavlja na Adi Ciganu. Pa jeste tako bilo. Ja sam 1995. bio na Udbini kao dobrovoljac pilot. Udbina aerodrom u Hrvatskoj. Aerodrom dole da je bilo stacionirano i 7 dana pre pada Krajine je palo Grahov. Tako je. Tada na aerodrom Udbina imamo, pa to da kažemo, avijaciju, 2G4, imamo 4 jastreba, naoružane helikoptere i ujutru 9:30 javljaju palo Grahova. To je jedini put u to vreme koji je moglo da se od Knina izađe prema Bosni i da, kako se to preseče, znači gotovo je. 9:30 ujutru javili da je to palo. Komandant tada, spomenjamo, kaže, okupio pilote, kaže šta ćemo raditi? Ništa, idemo, orlovi nek idu od Livna i Dinaru tamo, G4 i dva orla su bilo, bar da... G4, ovaj bliži deo da tuče oko Grahova, a helikopteri da dejstvuju po Dinari. Kako ćemo raditi, kako ko sleti, napuni se ponovo. Koliko imamo snage, ko se vrati, tako da se vrati. Da li mislite da smo poleteli? Nismo. A znate zašto nismo? Zato što je u 12:30 javljeno, nemoj da polećete, izmešale se snage. Naši napreduju ovde, ne znamo gde su. U 2:30, 3:30, 4:30, 4:30 već poreče je ono bilo... Drugim rečima, pad Krajine je bio dogovoren između vrha u Srbiji i vrha u Hrvatskoj. Bila je kaotična situacija. I mislim da je tu Republika Srpska na neki način kumovala utoliko što je dozvolila da taj zaobilazni pravac, dakle da Grahovo padne i da se time otvori put da se u Knin uđe sa zadnje strane. I to je u stvari otvorilo proces. Taj proces otvaranja preko Dinara je trajao skoro 2 meseca. Pa jeste. Hrvatska vojska je gradila inženjerske jedinice, gradili pute. Kako to da niko u Beogradu od vas generala to nije vidio? Signalizirao? Pa čekaj. Svi ste čutali? Pa zašto bi to neko odavde trebalo da vidi? Pa tamo su bili generali i drugi komandanti. U aprilu mesecu. U aprilu mesecu je palo od Livna, prema Grahovu, pale su Peulje, odakle Baja Mali, Krinđa i taj deo Crni Luk, i gore je bila Bosansko-Petrovačka brigada, taj deo Dinare koji pripada s ove strane Bosne. Oni su se povukli. Sa Udbine smo poleteli 4 gazele, sleteli na igralište u Grahovo. Igrom slučaja sam bio na pregovorima u opštini u Grahovu gde je bio Mile Novaković i pomoćnici za ono i pričali su šta raditi. Na Dinari žive duše nije bilo. Momci iz Knina vojne policije su otišli gore, oni su došli do te linije Peulja i tu stali. To im je verovatno bilo. Da je to bilo dogovoreno? Sve je dogovoreno. Sad ću vam reći dalje i mislim da je dogovoreno. Na pitanje šta da radi vazduhoplovstvo, ta 4, oni su nama rekli da odemo u neku Borovač, to je malo dalje, to je neko DB-a držao, ne znam, mi smo tu bili par dana, ja nisam letao helikoptera, sam bio ispred, ovo je bili par dana, mi smo se vratili, ali tada dole u podrumu opštine je rečeno pomoćniku komandanta za inženjerijske poslove da se ojačaju prelaze preko potoka, ono, putem koji će tada cela Kninska krajina izaći. Hrvati su se šalili da nisu mogli autobusima da ih stignu.
kako su se ovi branioci Krajine čvrsto držali. Ja samo hoću da tu ne bude da vojna lica, danas čini mi se u današnje vreme da svi mi koji smo učestvovali u tim neki ratovima, da smo bili slobisti, ne znam, nije, svašta nas ono, ispali su najpametniji oni koji su dezertirali. Oni nam danas tako pričaju priču kako su oni bili vidoviti. Taj deo odradila politika i zato mi je žao što i dan danas sve te ljude koji su učestvovali 91. 95. 99. godine koji su kao ovi momci pokojim duši svaki čas sa avionima ili general Veličković ili bilo koji maltene kao ti si lud što se viču da vrli kad su oni jaki. Jer svakoga pitam da će svoj dom, svoju kuću, svoju decu ili unučiće da brani ako mu izađe ovakav neki ili će da kaže ti si jači od mene, vrate, uđi mi u kući i radiš sam. I vi ste mesec, dva pre pada Krajine imali veliku paradu u Kninu. Ne u Kninu, nego na Slunju. Na Slunju, dobro. Ali organizovala komanda njihova, znači pokazala svu silu i moć i to je trebalo da uplaši. Da li su... Da je Beograd naredio njima da pobegu, da iziđu. Pa Beograd je postavio generale. Pa naravno. Zašto je moguće da je Milošević posle Dejtona kao princ Balkana i faktor mira i stabilnosti igrao samo jedno leto? Znam sigurno da sam mu... Kad sam generala Perišića pitao zašto nije srušio Miloševića, on je rekao, gde da ga srušim, gde da ga hapsim, a o tome sam razmišljao svake noći, kad u novinama piše da je on faktor mira i stabilnosti, Amerikanci pregovaraju s njim, ako bi ga uapsio, rekli bi vojna hunta došla na čelo Srbije, Jugoslavije. Milošević je, i to je, meni nije objašnjeno, nejasno mi je to. Znači, mi smo koliko puta razgovarali, Miloševiću se iznese procena, daju mu se neki predlozi, on to prihvati. Sutradan, valjda ode kući pa se vrati sutradan, to ode sasvim nekim drugim tokom. Pre njegovog polaska za Dejton, kad je pravljen onaj sporazum u vezi sa Bosnom, ja njemu kažem, predsjedniče, dobro bi bilo da kad taj deo završite, otvorite pitanje Kosova. I zatvorite pitanje Kosova, jer je to izvesno problem koji će nam se posle toga otvoriti. On mi kaže ovako, s kim da otvorim taj problem? Ja kažem, pa sa njima tamo. Ja, da naš problem Kosova, šta oni imaju sa Kosovom? Kosovo je naše, o tome neću da razgovaram. Nije hteo. E onda, dolazi iz Dejtona, imamo situaciju da on postaje zaista čovek mira. Imao je, tad je on imao strašno velike mogućnosti i primali su ga i uvažavali. I mogao je da pokrene to pitanje da se opet Kosovo reši. On to nije hteo. Dao sam im Krajinu, dao sam im Bosnu, dao sam im sve za ništa, e nek nas bombarduju. Ma nije tačno, nemoj provociraš, nije tačno. Moja dužnost je da provociraš. On je govorio da to neće jer tu nemaju oni šta da se mešaju, to je naše unutrašnje pitanje i o tome nema šta s njima da razgovara. To je bio stav celog SPS-a, a oni su na Kosovo imali veliki rezervar glasova za izbore. To je jedan moment. Pa i sad mi slušamo taj deo oko ove zajednice srpskih opština, oko svih ovih pitanja u vezi sa Kosovom i tako dalje. Da li su Amerikanci, kad su stavili OVK kao terorističku narkodilersku organizaciju na listu State Departmenta, vama dali rok 3 meseca da ugušite pobunu na Kosovu? Oni su tolerisali da se taj deo završi, ali su imali čvrst stav da se to mora raditi policijskim merama. Dakle, ne vojnički da idete tenkom na kuću ili na jednog teroristu, nego da se to uradi onako kako bi to zaista trebalo uraditi. To nije tako rađeno. Ali vi ste tad imali razgovore sa NATO generalima, političarima. Imali smo, ali je bila... Kako je to izgledalo? Ali je bila grupa jedna dole na Kosovu koja je smatrala mi to moramo da rešimo, daj tank ovde, daj tank ovde, lupi ovde, lupi onda i tako dalje. Znači, mislim da je to bio juli mesec 98. godine,
kad sam ja na jednom kolegijumu kod Miloševića, gde su bili ceo politički vrh Srbije, vojni, policijski i tako dalje, kad sam rekao da služba ima ozbiljne podatke, da će onog časa kada međunarodna zajednica, pa ma ko to bio, jel, zna se ko, bude ovo što se radi na Kosovu proglasila humanitarnom katastrofom, da ćemo tog trenutka biti bombardovani. I to se zaista tako i dogodilo. Znači, bilo je tih razgovora, bilo je tih dogovora, recimo u oktobru kad smo za dlaku izmakli bombardovanje, tu je bio Clark, tu je bio Short, tu je bio Solana, tu je bio Holbrook, svi su oni bili. Celu noć smo sedeli u generalštabu, oni su insistirali i na kraju smo napravili plan. I složili su se oni da tri jedinice ranga čete ostavimo u prostoru na Kosovu. Perišić i ja im kažemo, ljudi, sve jedinice, a tad je bilo dosta jedinica dole raspoređenih, sve jedinice koje budemo povukli i mi i policija, u te prostore će ući OVK. I imat ćemo novi problem. Ne, mi to garantujemo, to će biti tako. Tad počinju oni februara već da pritiskaju da se ne držimo dogovora. Ali od terorističke pobune na Kosovu je izbio opštenarodni ustanak. I u jednom trenutku OVK je držao 70% teritorija. Naravno. Mislim da je taj moment kada je, znači, 96. na jednom sastanku kod Miloševića, on je dao zadatak pokojnom Badži, Radovanu Stojčiću, pomoćniku ministra policije, da reši pitanje, nije to tada bilo teroristi, nego su bili banditi u Dreničkom kraju i to je bila ona grupa oko Jašarija. Tad je bilo dole oko 50-ak takvih bandita. I to se moglo zaista policijskom akcijom u par noći završiti. Niko prstom nije mrdnuo, da bi 98. godine pala odluka, jer se taj deo raširio, pala odluka da tu grupu, taj posao mora da završi jedinica za specijalne operacije službe državne bezbednosti. Dakle, ne više javna, jer sada to pokojni Vlajko Stojiljković kao ministar prebacuje na državnu bezbednost. Tad sledi ta akcija po Jašariju i njima i od tog trenutka, kad mu je pobijena čitava porodica, bukvalno počinje da se širi taj pokret i to je u stvari bila inicijalna kapsla da on poprimi puno šire razmere nego što je bilo do tad. Vladavina Slobodana Miloševića obeležena je time što je on kao pravi tehnolog vlasti zavađao svoje saradnike i on presuđivao. Stalno je zavađao tebe i Jovicu Saničića, načelnika državne bezbednosti. Jer se boja, ako se vas dvojica udružite, vi ćete ga uhapsiti i napraviti državu. Dobro, mi smo imali korektne odnose, znači Jovica i ja od 97. i svaki takav njegov pokušaj da meni kaže jedno, a njemu drugo i obratno, mi bismo se posle toga našli, popili kafu i rešili problem. A kako vas je zavađao? Pa nema veze, on dođe, znači dobije nekakav podatak i kaže, Jovica mu pošalje podatak nekakav ili ode i referiše mu nešto i kaže, evo, to i to je urađeno, to je vojska uradila. Onda on okrene telefon i kaže, meni, dođi kod mene. Sokole. Ne Sokole. To je tako je Grahovac zvao. Ne, to je njega, Grahovca zvao Sokole. A kako je Milošević zvao tebe? Ne, Acu, dođi, ništa drugo. U stvari, najčešće me je zvala Mira, sekretarica, ne on lično. Mira Marković. Mira Dragović, koja je bila moćnija čak i od Mire Marković. On me je lično pozvao 2-3 puta, a jedan je bio kad me je pozvao da me penzioniše. Na kraju. Znači, on bi pozvao i rekao, čuj, evo, dao mi je Jovica ovo, ili rekao mi je Jovica ovo, to su tvoji uradili. Ja sam sva dokumenta čitao.
u službi. Sve što je dolazilo u vrh službe, ja sam to čitao i imao osobinu tog fotografskog pamćenja. Ja mu kažem, ne, to nije naše. Kako nije naše? Nije naše. Dobro, evo tri dana da se to raščivija pa da mi dođete. I onda dođemo i ja mu kažem, to, pa to, pa to, pa to. Prođe pet dana, on me zove, šta radiš? Pijem kafu. Aj dođi kod mene na kafu. I ja dođem kod njega na kafu, on kaže, bio si u pravu. Ja kaže, a što mi niste to rekli pred njim? Pred Jovicom? Da. Pa dobro, ajde, nema veze, ali ja to bio si u pravu. Tako je verovatno bilo i sa njim. Znači, umeo je on. I on je dozvoljavao kod tih sukoba, ja sam recimo imao stravičan sukob sa Radetom Markovićem pred njim. Kad je Rade Marković postao šef DBA, kad smo ih uhvatili da prisluškuju celu komandu Prištinskog korpusa i kad su moji ljudi to zadokumentovali, ja dobio fajl kompletan i ja odem kod Miloševića i kažem, ako vam ne treba vojna služba, donesite ukaz, rasformirat ćemo je i završiti posao. A ne da Rade Marković prisluškuje. Kako Rade Marković, pa ovo, pa ono. Jer oni su hteli da znaju šta to Pavković, Šajnović i ovi dole rade. Ja kažem, slušaju nas. I sad on naredi da mu zovu Markovića. Dođe Marković, kaže, ne, to nije tačno, to nema veze. Ali mu ja ne pokazujem album sa slikama dokaze koji su napravili. E, onda ja izvadim album sa slikama, tim dokazima da je sve to bilo na slušanju i kažem, e, evo predsjedniče, ovo je dokaz. Sad Rade skoči, odakle to meni, jer mi nemamo pristup u tom trenutku tim međurazdelnicima. Odakle su oni to radili. I sad on temu gura na stranu, otkud to meni. Ja kažem, dobio sam od jednog tvog čoveka. Od kog mog čoveka? Naravno, njegov čovek nema veze, ali u tom trenutku to diže temperaturu. Milošević sedi mrtav hladan, ma ne trepne, i pušta ko će koga da se vas dvojica kolje. Ja sam mislio da ste vi bili mač Jugoslavije, da ste vi branili Jugoslaviju, a vi ste bili obično fotokino društvo. A ovakve provokatori su izmišljali priču. Umesto da ste branili Jugoslaviju, vi ste snimali film, onaj, kao da ste neki producenti, ono, o Špegelju. On je snimao film sa Kadijevićem. Nisam ja. On je učestvovao u kojekakvim filmovima. Ima i o njemu filmova iz Zagreba. Pa što niste branili Jugoslaviju, nego snimali neke filmove, neke fotografije? Šta ste vi radili? Mi smo radili to što je trebalo da radimo. Ima jednu stvar, ima dobre fotografije. U avgustu mesecu 90. godine pozove mene general Laca, kaže, daj dođi na kafu. I ja dođem kod njega na kafu i on mi na sto lupi pregriš fotografija snimljeno satelitski iz svemira. Kaže, evo šta mi je general Clark lupio pre neki dan na sto. Prekomerna upotreba sile. I ovo je laž. Nije istina, znaš dobro da sam vidio te fotografije. I ovo je laž. I gore kuće, srušene kuće, gore sela na Kosovu i tako dalje. Gori i kaže, evo, ovo su mi oni Amerikanci, Clark mi je donio ove fotografije i pita šta ovo znači. I ja kažem, to vi sami vidite šta znači. Stano smo stradali zbog preko 90. godina. Ne, 98. Znači, čovek priča, čovek je inficiran Grahovcem. Ne, to je sindrom, svi hoće da budu Grahovcem. Ja nešto, oni svi krenu da lažu. 98. godina si imao te fotografije od generala Clarka. Jesi imao ili nisi? Ja jesam imao, ali ne od Clarka. Clark je dao te fotografije. General Dimitrijević imao svoje satelite kojima je snimao i nebo i zemlju i sve. Njima su svima Clark priviđa. Azi, ako si ti mene slagao tad, onda ja govorim na istinu sad. A ti si pamtiš detalje. Ti si mi 90. odnosno 98. godine. Da li si ti imao svoje satelite? Normalno je. Koja ste vi bili kontraobaveštajna služba kad je CIA preko Hrvata neprestano prisluškivala Slobodana Miloševića u Karađorđe u vojnom objektu i na kraju su ti snimci objavljeni u Hrvatskoj i to je bilo veličanstveno svedočanstvo o Slobodanu Miloševiću. Dobro. Jedini normalan čovjek
okružen ludom porodicom, ludim saradnicima i ludim narodom. Da. Ništa lepše o Slobodanu Miloševiću nisam... Pa što vi ne objavite naše snimke Tuđmanovih razgovora? A što vi ne dajete to medijima? Ne bi vrlo rado kad bi na vi dao. Ja ne imam kao penzioner nadležnosti da vam dam. Aco, šef službe nikad nije u penziji. Generale, da li ste vi snimali tajne razgovore na početku rata u Karađorđevu, Slobodana Miloševića i Tuđmana? Zašto mi to nikad nismo mogli da čitamo, da čujemo? Mnoge stvari bi nam se razbistrile danas. Možda bi nam tek onda pao mrak. Možda i ne bi. Možda bi on tek bilo loše tada. Da li smo mi ostvarili sve američke interese na Balkanu, a nijedan srpski? Tvoj kolega, koji je teoretičar zavere u Hrvatskoj, admiral Davor Domazet Loša, koji je tvoj klasni drug, koji je prešao na Tuđmanovu stranu i postao načelnik generalštaba, kaže da je Velika Srbija bila podmetačina Amerikanaca Slobodanu Miloševiću i lakovernom srpskom narodu i da se srpski narod upecao u tu priču zbog koje je stradao, a da su zapravo jedino Amerikanci profitirali u tom nesretnom ratu i rasporedili su svoje trupe kao što su planirali pre rata. Jer nisu znali šta da rade s trupama iz Nemačke. Ja sam iznenađen da ti gledaš i te ludake tog tipa. Inkliniran ka njima. Jer, Boga mi, gledat ćemo te uskoro s njima. Znači, nema veze, Davor Domazet je, nije on pobegao i prešao na tu stranu. On je uvek bio na toj strani. On je poslednji jedna oficir koji je prešao na stranu Tuđmana. Ma nije prešao. Jer je popravljao zub na VMA. Jeste, pa čekao da mu završe plombu, jeste. Jeste, I odneo, kako kaže, silne planove, ratne i tako dalje. Budalaština najobičnija. Ali izgleda da je ovo vreme i da se tu ne razlikuje situacija u zemljama u regionu. Da uvek ima, svako ima po nekog bisera koji tako priča neke priče, a posle toga, a valjda on čuje te glasove iz svoje glave, pa onda to stavi na papir, a onda budu glasovi iz neke sobe. Javljamo se. Javljam, eto, javljamo se. Ma nema veze, čovjek je lud. Čovjek je bolestan. A to se desilo, generale. Šta se desilo? Šta smo mi odbranili od srpskih interesa, toliko naroda stradao, toliko kuća srušeno, ostvareni sve američki interes. Lošo i njegova ludost i sad američki interes. A on je kao i urodivi video šta se desilo. Uf, video, da. Lud je, čovjek je stvarno definitivno. Čovjek, bre, nema težinu u Hrvatskoj nikakvu. Niko tretiraju ga kao ludaka. A nemoj tako o svom školskom drugu. Da. Jel on član u kolegiju? Ne, ne, bio. Bio je u istoj klasi ratne škole. Ali član on sad kod Kolinde u ovom... Ma de je kod Kolinde? On je izabran sada zajedno sa Ante Gotovinom u novi savjet za nacionalnu bezbednost Hrvatske kod Kolinde Grabar-Kitarović. Neka je savjetu. Mariću, pošto si ti fan ovih Grahovaca, tako? Da. Imaš ovdje dole... Da li je general Blagoje Grahovac blizak rod? Pa najbliži. Zmaju. Evo sad će čovjek da objasni. Oni su iz... Ilija Grahovac lepo rekao. Oni su u Šipova i to je jedan deo, ali da on ima drugu problem koju iznevesim. Ja mislim da bi trebao da napraviš to jedan duel emisiju, ulazak Srbije u NATO pakt između Grahovca Blagoja, Ilije Grahovca Zmaja od Šipova i ja mislim da će biti u topu. Za razliku od ovih generala, Zmaj od Šipova odavno budućnost Srba vidi u NATO-u. Kao i general Grahovac. Isto. Valjda im je to tamo poreklom usađeno već u glavu. General, zašto Milošević nije Amerikancima dao NATO bazu? Zašto nije ponudio članstvo u NATO-u? Zašto nije ostvario ono što je general Perišić u oproštenom pismu napisao? Bolje da sa NATO-om ostanemo na Kosovu nego da nas NATO istera s Kosovu. General, ti spanata čovjek, ti si znao da je to jedina alternativa. Naravno, naravno. I bolje bi bilo. Ali nije to dao. Ja sam malo čas objasnio
kako je on rezonovao na svaki predlog, na svaku sugestiju tog tipa. Bariću, nije ni traženo od Amerikanaca, nemoj da zamenjujemo teze. Nije traženo, naravno. Nije traženo. Ali, ajde, evo smo sada u toj situaciji. Šta sad? Šta će sadašnje rukovodstvo da uradi? I da li je izvuklo pouke iz tog Miloševićevog vremena? A šta hoćeš reći, da će nas sad neko bombardovati? Ne. Pa onda... Ne, nije bila reč o bombardovanju, bilo je o davanju. Generale, kao da smo mi stalno u istoj priči. Da nemaš više šta da... Mi smo umislili da možemo kao drug Tito da budemo most između istoka i zapada, da čast na jednu, čast na drugu stranu, i to nas je skupo koštalo u Miloševićevom dobu. Kao da iz ovih priča koje smo večeras pričali, nismo izvukli do dana današnjeg ni jednu pouku. O čemu to radi? Šta se promenilo kad je reč o tim pričama iz Miloševićevog vremena i tih priča danas? Ništa se nije promenilo. U vreme Tita... I posle 2000 se ništa nije promenilo. U vreme Tita su ti geostrateški uslovi bili drugačiji. Dakle, imali smo nesporno dva pakta, dve strane, i tad smo mi i imali smo pokret nesvrstanih i mogli smo da, i mogao je on svojim autoritetom da manipuliše, odnosno da igra na žici između jednih i drugih. Njegovim odlaskom, rušenjem Berlinskog zida, gubljanjem ovog drugog druge svetske sile, nestankom koje čega, nema više toga. I Milošević je jednostavno mislio da može da tim sistemom podvali, dogovorit ćemo ovo, uradit ćemo ono. Ta knjiga je pročitana. I to se više nije moglo raditi. Ali meni ljudski smeta i brine što vidim da ta knjiga i dan danas nije pročitana. Šta su nama Rusi savjetovali tokom tih dramatičnih vremena, a šta Amerikanci? Ti se sretao i s jednima i drugima. Sa Rusima se nisam sretao. Šta su smatrali da si agent? Ne, nego nisu ni dolazili. A dolazio je Primakov? Pa dolazio kod Miloševića, nije dolazio kod nas. Da li ta moćna GRU, vojna obaveštajna služba ruska, je tebi dostavljala neke podatke koje su mogli da spasu Srbiju? Nikada. A da li su ti Amerikanci nešto dostavili što je moglo da bude spasonosno za Srbiju? Ne, nikada, ali smo vodili razgovore. Razgovore u kojima oni kažu, evo, u Albaniji imate kampove za obuku ovih albanskih terorista, imate ih tu, dakle, dobijemo od njih te podatke, obezbedimo da na granicama zatvorima te prolaze koji bi otuda vodili ka Kosovu, i to je to. Da li američke službe u tim razgovorima s tobom i službom kažu da su u tim kampovima američki državljani sa američkim pasošima albanskog porekla koji su došli u Albaniju u te kampove? Lazo, ja sam došao u goste kod Marića. Pa Marić neće da te to pita, on je pristojan. Marić je fini za razliku od Lazanskog. Da. Pa naravno da su bili njihovi instruktori. Pa naravno, pa šta sam? To hoću da znam. Kao što su američki instruktori bili i operacija Oluja protiv Srba. Pa jeste znali to? Da su to američki generali? Pa bili su. Pa taj njihov sistem koji drži te penzionisane oficire, generale, on je angažovan svuda po svetu i on prisustvuje, vrši obuku, učestvuje u planiranju, izvođenju i tako dalje. Gdje su konta sa angažovani penzionisani generali? Ne, ovdje to nije namera. A da li je možda čitava ova tužna istorija neki plan nekog kontrolisanog nemira, kontrolisane krize koja je bila čas niskog, čas visokog intenziteta? Da li je postao neki plan koji je izvršen nad nama, a koji se sad primenjuje po receptu u arapskim prolećima, u ukrajinskoj krizi? Da li smo mi bili zamorčići neke priče koja će postati svetska istina? Ja ne znam za takav plan.
I onda smo mi stradali zbog sobstvene gluposti. Ja sam mislio da smo zbog nekog višeg cilja. Naprimjer? Neke svetske zavere. Možda će to da dođe, otkud znam. A kako nije ta razotkrivena ta zavera? Sad se na tome radi. A kako da smo uvek u istoj situaciji i pre Miloševića, i za vreme Miloševića, i posle 5. oktobra, i dan danas? Kako mi nikako ne uspevamo da odigramo neku srpsku priču koja će biti razumljiva tamo gde se odlučuje šta će se dešavati u svetu? Pa odigrao. Pa zato što politika ne razmišlja na taj način. I ona ne igra i... Kako mi nismo mogli da upakujemo srpski nacionalni interes još 90. da bude nešto što je u skladu sa američkim nacionalnim interesima? Jer to neko pokušava. Ja koliko znam nije. To je duga i tužna priča. 90. godine kad su se dve američke kompanije Rutherfini i Norton Hill nudile Miloševiću da mu rade public relation u medijima zapadnim glavnim, on je to odbio po principu Bog je sa Srbima, istina je sa Srbima, Bog visoko, istina daleko, i znamo kako je to završilo. Ali mi stalno smo u nekoj grčevitoj težnji i borbi gde je naš interes, zašto mi ne uspevamo ovaj. A ko kaže da ne uspevamo? Jer imamo sad korektne odnose i sa jednima i sa drugima. Ili sarađujemo i sa Vašington i sa Moskom, imamo dobre odnose. Naša politika je dobra saradnja i ravnopravni odnosi koliko god se može sa svima. I ne vidim u čemu je sad problem da stalno kažemo mi ne možemo ovo, mi ne možemo ovo, mi nismo našli naš put i tako da. Našli smo. Put jeste sa svima dobra saradnja i nesvrstavanje protiv bilo koga. Ne treba se svrstavati. Zašto? Znači, stalno smo pod nekom vrstom tenzije, ultimatuma, ali to naša politička elita to forsira, tu priču, mi se moramo svrstavati. Zašto se moraš svrstavati? Kerry je rekao da je Srbija trenutno na liniji vatre, a Putin je u srpskom parlamentu rekao da ako krenemo ka NATO-u, on će okrenuti svoje rakete ka Srbiji. Pa logično. Svako ko se danas vojnički svrstava u jedan vojni savez, kao što je NATO danas, jeste automatski potencijalna meta za one druge. Pa nije ulazak u vojni savez ulazak u emisiju u Čirilica, niti ulazak u Dečiji vrtić. Ulazak u vojni savez u današnjoj konfrontacionom ambijentu, ambijentu konfrontacije između Rusije i Amerike, jeste direktno svrstavanje protiv Rusije. I ko to ne vidi, politički slepac ili podlac? Ali ja mislim da je bolje ući u NATO nego u Čirilicu. Ja mislim da si ti u pravu i da ćemo mi biti u NATO-u bez obzira na ovo o čemu on priča. Samo mi reste, je li bolje da rakete idu preko Srbije ili da padaju po Srbiji? Da. Dosta su padali u Srbiji. Nema šanse da ostanemo ovako. Ova emisija se pretvorila u referendum. Nije referendum. Jednog dana će biti i referendum. Navedi mi. Imamo mi rešenje za usijane srpske glave. To je led sijalice. Evo, sad ćemo mi ovo poslije... Čekaj, to je opet NATO-vska varijanta. Da, led sijalica i uperimo u glavu svakoj usijanoj srpskoj glavi, ne treba referendum. Svi u NATO. A to je opet sa zapada, opet NATO. Ma da, ne, ovo je srpska sijalica koja se zove Srbijanka. Zašto šef Grua nije hteo da se vidi s tobom? Pa dobro, nije bilo potrebe. Imao je druge predstavnike sa kojima se viđao. Koga? Pa bilo je drugi. Koji su vodili neke druge službe. Mariću, dron, pogledaj. Evo, pravi, baš je jedan dron. Mi ovo moramo završavati za kraj dobro piće, srpsko piće, dosta ove NATO propagande. Dosta. Evo, srpsko piće. Čak ni francusko nećemo da zvoniti. Samo vodu. Kraj, ovo je bila Ćirilica.